Šta mu variš? To si ti kuva biće pa ništa. Koga? Tu crnu? Ona je mene. Pa ti si nju kocki bar jedan puta sam. Ona je mene. I onda se na kraju odljebanaš. Ona je mene. Jebote, znaš ono stvar Snoopadi na Brian, šta radi, make myself a bubble bath, ta sranje na doggy style. Da lik repa o tome da stavljalo si onda tijelo na sebi, prema tome, ako Snoop nije metro, nisam ni ja. Nije nešto, ako mi daješ, ti si još ono. Nemoj, aj ga dobiješ, aj. Hoćemo se grli. Niko od ovih ljudi nije on. Kako nije? Kažem ti da nije. Niko od ovih ljudi nije on. Od toga ovdje, sad je rekao da ide doma. Puno hvala mojim momcima i curama i koje god tu. Šta još, aj dobro neću, aj bok, vidimo se. To! Ko se ženi jebem ti Boga? Jesam. Znači, jajnika. Tužna faca neka. To te ubije, ja ti garantiram. A misliš to sam nadal kupuje na pazaru, 100%, vidi se da je koš. Ali čačin se tako zajeb, on nisam napraviš. Ideš po novo gud. Polako je. Sad su ti svi matematičari, u Americi su ti Indijci Software, ono znači, ono, Kinezi, Indijci. Svi ti iz Indije dolaze tamo. Pa Kina i Indija su ti potpisali ugovor. Ti izbaca, isključiš je zvuk, jesi ikad drko i upalio Arsena i drko. Ovo lik sluša Arsena, da gdje lik je sjeba. You got me there, yeah. Amigo. Amigo. Ne, ti si Hrbin. Hrbin. Ti si Hrvat koji želi biti Srbin, ti si Hrbin. Pa jesi mi nudio rakiju, daj mi rakiju. Ne dam ti. To dirajte se, kurva. Ako još možeš legnut se. Ne znam, nisam baš neko priča, raspoložen orebe, sorry. Šta, jebem te ja, Ne, ono, ti priča, ali ne mogu ja odgovarat puno. No, dobro, ajde. Sisaj ga. Hvaljenje. Kakvi policajci? Nema prevare! Imao sam samo kuje. Jel me shvaćaš? Sram te bilo, inače, znaš, Tišina! Jel shvaćaš? Prosvar. Ti imaš problema, ja ih neću rješavat. Šta je ovo? Zvone za usta. Rock'n'roll. Da, čujem.
Kako da čuješ? Da znam, daj mi je zapiši. Kurac ne. Onda još samo malo. Ne, da ima mač sada, ja bi tebe ubijao, majke mile. Ja da imam možda. Ja bi obranio. Puši ti kurac, sve bi vas pobio. Bravo, ajde, dobro iskreno se cijenim. Plave oči, haljina jednodjelna, ono ovako kao široka ramena. Na MTV-u imale preći tog efekta na vokalu. Ti možeš pedera na 20 metara bez prepoznat. Da isto to fizički napor je. Ali ta pjesma je dosta popularna. Dobra je stvar, totalno je ovo neko kad će ući u okadu. Brate, odlično se držiš zakon. Daniel opet snima, ali Danielov izgovor da on mora puno piti snimat, ali faksa mene fascinira. Ovo ti ne smijem dati, ovo nije moje. Šta ne smiješ dati? Ne smijem dati, ovo nije moje. Imaš dobre prijateljice. Da ti se Marina sviđa. Ja sam ga uotio, ono... Čega se stidiš, knjižničarko? Mališa. Znao sam. Zašto ne dođeš tu pričat s nama o jebanju? Spotu. Aha, okej, o spotu. Voli me kurac, naću neku drugu sisatu. Misliš da si jejna sa sisatu? Ne pa ne bi, ali ako si tako očajna, ako ćeš tu toliko kukat, jebat ću te da te ne moram slušati. Šta, moram pusti kosu priko face, ne nosi tajce, onda ćeš me jebat, je to šema? Ne, onda će te svako htjeti jebat. Šta? Ništa, ti trebaš preći na neke žešće droge, ali nešto. Gdje smo stali? Koja? Idemo tamo. Molim? Ja ne bi tamo. A to su oni koji, nemam pojma, ne sjećam se više. Kad popijem doma, onda smijem slušati. On pije i doma. Ajde, daj mi se pit, ajde. Nema ni ja. Na žice. Ja da žice, ja sam pregadna i pre nikome neću. Ne, ja te neću. Drugi te žele. Na žice. Pa to može snimati. Čemu bilo? Ima luđaka što snimaju pa stave na internet. Bojim se Evo, da tih... stvarno ima opasnih ljudi. Bojim se tih plaćenih ubojica. Jel ona malo frigidna ili šta? Ko je to pita? Ja. Šta ko je pitao? Ja te pitam. Zašto Da. Glupača ili žakinja? A zašto glupača? Wrigley, pazi, spermin. Spermin. Ali baš kaže spermin. To zvani leteći Francuz. Stavi radio, ću zapivati jedno. Čekaj! Dobra ga. Ej. Razbi u glavu razbi jeben! Ja si ludio. Nije ni danas tipo budala. Čića bića! Budaletina. Okej. Popijoj ti, popijoj jeben je, popijoj! Sve.